Sabrina, veštica tinejdžerka, prijatelji zauvek. Evo ovako. Ako imalo ličite na mene, a oboje se nadamo da ne, verovatno ćete se začuditi. Hej, zašto ne može biti ovako umjesto onako? Možda da imam više prijatelja, da nosim interesantne stvari, a ne bilo šta. Verovatno bih bila popularnija i prihvatili bi me. Zovem se Sabrina i ja sam veštica. Manje ili više, daj ili uzmi. Nekada ni sama ne znam šta sam. Pretpostavljam da se o tome radi. Uglavnom, radi se o neznanju i saznavanju. Ovako počinje. Pravo od početka. Jer ona je dobra veštica, jer ona je dobra veštica, jer ona je dobra veštica. To ne može poreći niko. Svi ste tako dobri. Uživajte u zabavi, poslužite se pićem. Gde je? Zašto nije ovde? Naša mala Sabrina, 13-godišnjakinja. Da li će stići poklon pre nego što ona napuni 14 godina? Doći će, dušo, budi strpljiv. Evo, uzmi malo torte. Saleme? Ja brojim kalorije. Ove takozvane kalorije se ne broje. Možda neće doći. Možda oni znaju sve o meni. Znaju šta jesam, a pogotovo šta nisam. Gluposti. Svaki veštac i veštica dobijaju jedan na svoj 13. rođendan. Ali ja nisam kao svaka druga veštica. Ja sam drugačija. Ja sam... Ti si posebna, Sabrina, i nemoj to nikada zaboraviti. Ovde je! Sabrina Spellman? To sam ja. Potpišite, molim. Ovdje je, ovdje je! Čestitam, Sabrina, ja sam Enchantra. Kraljica veštica. Saleme! To je hologram, ona ne može da nas vidi. Pokaži malo poštovanja. Ovako. Došla sam da ti poželim srećan 13. rođendan i da ti poželim dobrodošlicu u veštičje kraljevstvo. I kažem ovom klupku dlake da pokaže malo poštovanja da mu ne bih odsekla rep. Ovo je tvoj novi štapić. Koristi ga mudro, dete. Oh, naša mala Sabrina. Moj lični štapić. Jedva čekam da ga upotrebim. Moraš da sačekaš. Veštice koriste svoju magiju vrlo mudro i pažljivo. Da. Dobro, dobro. Evo ovako. Naravno, malo smeha na račun mačora. Laku noć svima, laku noć, Ujka Justis. Zamisli samo, ponedeljak veštičija akademija. Znam da ćeš je voleti koliko smo je i mi volele. Mi smo tako ponosne na tebe. Aha, da, ponosni. Jako dobro, ali previše crveno. Daj mi to! Šta to radiš? Samo se prisjećam. Zelda Spellman, najbolji student grupa 1644. godine. Hilda Spellman, najbolji student grupa 1645. godine. Sećaš li se nadzornice? Gospodje Heg!
O, kako nas je volela. Zašto da ne? Mi smo bile najbolje. Ne zaboravite mene, dobitnika magične Amajlije. Dodeljene meni od velikog sivog tabija iz zapadne šume za pokazanu mudrost i hrabrost. Da, tako nekako, Saleme. Sabrina, mi znamo da ćeš pratiti porodičnu tradiciju. Hej, Sabrina, znam o čemu razmišljaš. Obe tetke su proglašene najboljima. Mogu li ja da ih dostignem? Mogu li da podnesem pritisak? Nisam o tome razmišljala. Nisi? Možda ovako. Imam 13 godina i idem na akademiju. Šta ću da obučem? Ne, nije ni to. Nije? A šta misliš o... Šta će se dogoditi kada saznaju da ja nisam veštica u potpunosti? Pogledaj zvezdu. Oni će odmah vidjeti da sam samo upola veštica, jer ne mogu da letim. O, Hild, gledaj kamp. O, lepo je kao i uvek. Kako divni uslovi za učenje. Hilda, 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 evo gospođica Stench. I gospođica Fetid i gospođica Rik. Nije loše, zar ne? Svi izgledaju nekako fini. Čestitam. Čestitam. Te cipele nisu deo uniforme. O, ko je ova ružnjača? Izvinite, molim. Da, simpatična lepotice. Gospođice Heg! Niste se ni malo promenili. Sećate nas se? Hilda? I Zelda. Najbolji učenik 1643. I 44. Da, sećam se. Vi ste bili jedini učenici 43. i 44. To smo mi. A ovo je naša rođaka, Sabrina Spelman. Vaš sljedeći najbolji učenik. Dobar dan. Sabrina, nisi kao tvoje tetke. Ne, ima nešto drugačije u vezi sa tobom, zar ne? Ja... Gledaj ovamo, ko je to? Čekaj! Izvinite me, molim vas. Zar gospođica Heg nije super? Ti si sigurno Porsche. Kakva je čast što si ovde. Da, sigurno jeste. Izvini. Moraš da nam kažeš. Gde si kupila svu tu odeću? Sve je rađeno po meri, naravno. Wow, nikada neću biti kao ona. Ona je tako savršena, tako popularna. Svi su sa njom. Tako je, tako... Tako, tako, šta? O, naša mala devojčica. Odlazi na veštiči u akademiju. Naporno radi. Da se ponosimo tobom. Zdravo, Saleme. I zapamti, ti si dobra kao bilo koja od njih. I bolja. Šta to radiš? Ovo bi bilo obrve gore, kada bih imao obrve. Hej, čekajte me, ja sam gladan. Dobro jutro, male veštice. Dobro jutro, gospođice Heg. U čast vašeg prvog dana ovde imamo specijalnu posetu. Vi
ste sve, naravno, dobre mlade veštice. Vi imate dar i veštinu. Provest ćete godine usavršavajući umetnost veštičarenja. Vi znate mnoge stvari, ali još imate mnogo toga da naučite. I to je razlog, drage moje, što ste vi ovde. U sljedećih nekoliko nedelja naučit ćete tri principa veštičje kraljevstva. Veštice magiju koriste mudro. Veštice su iskrene prema prijateljima. I veštice su iskrene prema sebi. Ovo je zapisano kao tri mudrosti. Koja od ovih? Tri mudrosti. U veštičjem relmu gde istina i znanje rastu. A, te tri. Ima mnogo stvari koje ćete naučiti na akademiji. Najbolja među vama bit će nagrađena. Zlatnim štapićem. To je tako cool. Pitam se, ko će ga dobiti? Pa, Porsche, to je sigurno. Moja porodica uvek dobija zlatni štapić. Uostalom, odlično ide uz moju kosu. Ali neke od vas neće proći. Neke neće ostati ovde. Neke neće uspeti da postanu prave veštice. Mislim da vi znate ko ste. Ja znam. Pazi čiji rep gužvaš. Šta? Saleme! Šta ti radiš ovde? Tako mi je drago što te vidim. Vrlo čudan način to pokazuješ. Koliko puta treba da ti kažem da paziš na krzna? Čekaj, stani. Ispravka, nije mi drago. Ti ne treba da budeš ovde. Nisi valjda mislila da bih te pustio da odeš sama na tako cool mesto kao što je škola za veštice? Pa... moram da priznam da se osjećam malo usamljeno. Da, da, da. Jedno pitanje. Gde je moja slika? Ne radi to! Daj mi! Mislio sam to da uradim. Počisti to odmah! Nećeš mi praviti probleme. Nemoj da koristiš jezik. Ne želim nikakvu pljuvačku na zidu. I požuri, Saleme. Sutra mi je prvi dan predavanja. Želim da budem odmorna i spremna. Ne, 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 ovako. O, draga. Sada, Porsche, na primjer, plava ptica. Vri? Sabrina? Da, dobra ideja, samo je vrsta pogrešna. Ups! Probat ću ponovo. Ja to znam, ja... ne! Da li si izgubila ribu? Da, da, da. Dajte mi još jednu priliku. Ja to mogu da uradim, vidjet ćete. Dobro, dobro, draga. Ali potrudi se da ovog puta zaista bude ptica. Važi? O, o, o. O, dobro je, ali različito, Sabrina. Veoma različito. Saleme, obećao si. Mačak mora i da jede. Izvinite. Žaba u grlu. Zvono me spasilo. Stavljamo.
udelujemo energija, mudrost, transformigrifikacija. Da spelujem? Ja čak ne mogu ni da izgovorim. Sabrina, speluj hrabrost. Bri? Hvala radost. Nikol. Hvala, radost, avion, brod, roda, ostrvo, starost, tigar. Vrlo dobro, dete. Kakvo razmetanje? Transmigracija je premeštanje objekata sa jednog na drugo mesto. Da vidimo. Porša, pokaži nam. Gore i preko sobe. Dobro je, draga. Naravno. Britni, pun krug. Hej, ja... Dobro, to je početak. Izvini, Sabrina, molim te, izvini. Ovo je totalni blam. Ma, uspećeš ti. Da li ja to čujem nekakvo šaputanje? Sabrina, gore u krug pa preko sobe. Evo stiže ništa. Šta je njen problem? Ma, ne znam. Možda ona nije u potpunosti veštica. Zapamtite svi, ovo je Veštičija akademija i ovde ste da naučite. Ne brini, obećam uspeti. Hvala, Britni. Ostani ovde, ili ću pozvati Zeldu da odmah dođe po tebe. Da, dobro, naravno. O, pa kako je u školi? I kako je ona? Ko je ona sa čudnom kosom? Svakako bih mogao bez nje. Znaš, Saleme, sve ovo nije lako. Nije mi potrebno da mi ti stvaraš dodatne probleme. Sabrina, upravo si uradila magiju. Jesam li? Jesam! Jesam! Moja malecna devojčica je porasla. Moram da idem. Ne želim da zakasnim na sledeći čas. Oh. Ne izlazi iz ove sobe. Ako ti budem trebao, naći ćeš me ovde kako gladujem. Gubitnici ne mogu da biraju. Sabrina, ovamo. Ko, ja? Hajde. Oko guštera i čičkovo vino, zova i ruzmarin. Šta su sledeći sastojci, Nikol? Bubalica to sigurno zna. Malo koprive, vitriol, žabljivo jaje, carska voda. I još? Orlova noga. Šta to bi? Nadam se da nisi zaista rekla orlova noga. Nikol! Nikol! Pazi! Mogla si i bolje da opeglaš tu bluzu, draga. Na akademiji svako mora da izgleda dobro, uvek. Sada ću na neviđeno da pogađam i reći ću... Sabrina! Nemoj samo da stojiš, uradi nešto. Upotrebi svoj štapić. Ne znam gde je. Dobro je. Sabrina, mogla sam to i sama da uradim. Samo sam htjela da... Nije mi potrebna tvoja pomoć. Čudnija
Ne može biti. Nema svrhe. Mlade dame, upravo učite prvo pravilo veštičje kraljevstva. Magija mora uvek, ponavljam uvek, da se koristi mudro. U sljedećim nedeljama i mjesecima naučit ćete i ostala pravila. Veštica je dobra prema svojim prijateljima. Ali je i iskrena i prema sebi. Kada naučite ovo, bit ćete bolje veštice nego što ste mislile. Hej, pazi gdje bacaš to. Zaista mi nedostaje kuća i Zelda i Hilda. Ovdje je tako teško. Ne samo časovi, već i te devojke. Zaista se trudim da se sprijateljim, stvarno se trudim. Ali što se više trudim, pretpostavljam da je zato što nisam kao one. Ja sam samo pola... Sabrina, ti toliko brineš zbog mišljenja ostalih devojaka. Da li ti je stvarno stalo? Ne znam, možda i nije stvarno. Sabrina! Pritni, vidjet ćete. I šta će pomisliti? Brzo, sakri se! Sabrina! Vidi, punjena maca. Tako je stara i ofucana. Mora da imaš oduvek. Da, moraš biti pažljiva. Raspašće se. Pa, šta radiš, Brit? Došla sam da te pozovem u pošinu sobu. Imamo zabavu u pijamama. Dođi ćeš? Ja? Da li si sigurna? Naravno da sam sigurna. Dobro, važi. Voljela bih to. Nisam bio ovakav kao tinejdžer. Mnoge stvari se promene nakon 400 godina. Sabrina, uđi. Sabrina, popni se gore i probaj moj novi lak. O, da, upravo sam oprala kosu i ne bih da to radim sada. Hajde, penji se gore, vidi se samo, hodaš okolo kao neka poluveštica. Malo sam strašljiva, to je sve. Posle onog događaja sa metlom, sjećate se? O, to je bilo zabavno. Ma da, ludilo. Ostaću dole gdje je mekano. Vidjela sam da Nikola razgovara sa tobom. Da li je ona stvarno čudna i tako je nedruželjubiva? Nešto je čudno u vezi sa njom. Ajde da sredimo tvoju kosu. Wow, cool. Gledajte ovo. Poglavlje 13. Ljubavni napici. Hej, vidi ovo, kako da vaša bajka postane istina. Da smutimo nešto od ovoga za Nicole. Možete li da je zamislite? Igra na balu sa princom. Klizi kao princeza u ledenoj zemlji čuda. Pliva kroz more kao sirena. Napitak za dobijanje kompletne veštičje moći. To su ti zaista čudne potrebe. Da, tako je. Da, dobro.
Dobro. Napitak za dopijanje kompletne veštičje moći? Palmino lišće, snovi leptira, jutarnja izmaglica, dve kapi. O-o, nešto ne valja. Treba ti tečno srebro, da bi magija bila potpuna. Tečno srebro. Sada je u redu. Dobro, dobro. Hvala ti, Nikola. Uvek se protiv mera nalazi na drugoj strani. Sabrina, požuri, zakasnit ćemo na ručak. Danas imamo pauk kolačiće. Dobro, onda krenimo. Ne mogu da verujem, Nicole je ponovo pričala s tobom. Da li je zaista toliko čudna? Znate šta ja mislim? Mislim da je ona poluveštica. Ne, u našoj školi. Ne, ne može biti, nema šanse. Ona uvek čita, kao da ništa ne može spontano. Kladim se da ako joj pogledaš u ruku, možeš videti pola zvezde. Možeš da zamisliš, poluveštica. A još u našem razredu. Eww! Da, jao. Sabrina! Sabrina, ideš li? Da, dolazim. Slobodno. Zdravo. Nicole, moram da razgovaram sa tobom. Hej, naravno. U pitanju sam ja. Nešto o meni, vidiš. Ti si poluveštica. Ćuti. Niko ne može da čuje. Ja sam u poslednjoj sobi u hodniku. Svejedno, u čemu je stvar? I ja sam poluveštica, to nije najgora stvar. Ne, nije! Ako devojke saznaju, obećaj da nećeš nikome reći. Zbog toga si došla, da budeš sigurna da neću nikome reći. Ne brini, neću ugroziti tvoja prijateljstva. Hvala ti, Nicole, zaista si dobra. Ne znam zašto toliko brineš o tome šta će one misliti. One su mi prijateljice, nikad me ne bi prihvatila da su znale. Znaš, i ti bi mogla da im budeš prijateljica. Nisam baš sigurna. Ma naravno, sve što ti treba je malo, pa, sređivanja. Zaista to misliš? Ne mislim, znam. Malo poraditi na tvom ponašanju. Ha? Sve u načinu na koji radiš stvari. Kao, na primjer, lepršavost. Ovako.
Ćao! Ne moram zaista da zabacujem kosu, zar ne? Samo pokušaj. Ćao! Za malo pa si uspela. Probaj ovako. Ćao! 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 Bravo! Mislim da je uspela. Pa sam rekla da nema šanse da radim domaći i sredim kosu za samo jednu noć. Ćao, devojke! Ćao! Nikol i ja smo vežbale podizanje. Visoko! Pa nisko! Zašto ne bi otišle da sednemo na ono drvo? Dobro, hajdemo. Rekla sam ti da ovo nije dobra ideja. U čemu je stvar? Ne možeš da letiš, zar ne? Ne, mislim, da. Mislim, naravno da mogu, ali... Naravno da ne možeš, zato što si poluveštica. Vidi, vidi, vidi. Nikol je poluveštica, Nikol je poluveštica. Nikol je poluveštica, Nikol je Sabrina. Poluveštica. Gospođice Heg? Da, gospođice Stench. U pitanju je Nikol. Šta je sa Nikol? Ona je poluveštica. To znam. U čemu je problem? Bojim se da bi druge devojčice mogle da saznaju, a znate dobro kakve one mogu biti. U ovakvom trenutku. U 3 sata ujutru. Čini mi se da je to prirodno. Ona je muče. To nije u redu. A za sve sam ja kriva. Nikada ne bi saznale da ja nisam pokušala da je uklopim. Bila je srećna. Čuvala tajnu za sebe. Ne znam kako da joj pomognem. Jedno pitanje. O kome mi govorimo? Nikol! O, a da, naravno. Tik tak, ide sat. Šteta. Da li sada možemo da spavamo? Saleme, nisi mi od pomoći. Šta ja znam? Ja sam mačak, nisam drvo mudrosti. Mora da postoji nešto što mogu da uradim. Ne znam kako... Šta si to rekao? Tik tak, ide sat. Šteta. Idemo na spavanje. Hvala ti. Hej, drago mi je da sam pomogao. Šta god da sam uradio. Ja se zaista izvinjavam. Sačuvala si moju tajnu. Zaista si dobra osoba koju poštujem. I što je još bolje, znam kako da popravim stvari. Jednom si već probala da popraviš. Ovog puta idemo do drveta mudrosti. Molim, čak ni ja nisam toliko luda. Problemi su zbog toga što smo poluveštice. Mora da postoji način da budemo veštice kompletno. I znaš da drvo mudrosti ima odgovor na sva pitanja. Ali veštiči realm je van granica. Večeras ćemo da se iskrademo nakon što se ugasi svetla.
niko neće znati da smo otišle. Ali mi smo poluveštice, polusmrtnici, a smrtnicima je zabranjeno da uđe u realm. Nikol, to će srediti sve. Znam da hoće. Misliš? Stvarno? Znam. To ćemo uraditi zajedno. Važi? Kao prijatelji. Dobro. Prijatelji, nikad nisam imala ni jednog ranije. Ni jednog šta? Prijatelja. E sada, kako da stignemo do tog zabranjenog mesta? Vidiš, to je najmanji problem. Sigurna sam da sam videla knjigu. Ne ovu, ne ni ovu. O čemu je ova? To je ta. Evo, putokaz do veštičeg relma. O, čoveče, ne tim putem, a voda. Evo kapije. Ako stignemo tako daleko, sigurno ćemo uspeti. Koliko teško može biti? Samo, kako ćemo stići odavde do tamo? Dobro. Možemo probati ovo. Propusnica za prolaz do relma. Važi za sve veštice. Da li je to? Ako nije, šta je onda? Poznaju da smo poluveštice. Dostava kotlova. I sređene smo za polku. Da. Šta je u ovim kotlovima? Koga je briga? Mi smo unutra. Da, ali gde unutra? Uši, uši instaliramo. Dva za istu cenu samo danas. Krem sa more. Dobite more odmah! Ne, hvala. Izgleda da si veoma fina devojčica, brižna, ljubazna. Pa, ja... Mogu to da popravim? Ne tako brzo, lepotice. Garantovano ćete pretvoriti u sebičnu zlu osobu koja ne brine ni o čemu. Hvala, ali ne hvala. Uzmite ukusnu jabuku zlatno crvenu. Izvini, zadnja koju sam uzela nije mi se baš dopala. Hajde, idemo dalje. Palata napitaka je nepravedna prema patuljcima. Palata napitaka je nepravedna prema patuljcima. Da li si ikada bila na mestu sličnom ovome? Ne postoje mesta kao ovo. Kako ćemo pronaći drvo mudrosti? Ne znam. Može biti bilo gde.
gledaj! Hej, ima li koga kod kuće? Hej! Izvinite, drvo mudrosti? Hej! Ima li koga? Mislim da vičemo na pogrešno drvo. A ne možemo da ga nađemo zbog šume. Tražite nešto, drage moje? Drvo mudrosti, znate li kako da dođemo do njega? Magični prolaz može vas odvesti bilo gde. Hoćete da probate jedan? Ali koji? Na vama je da otkrijete. Šta možemo da izgubimo? O, toga se i bojim. Pogrešna vrata? Da, pogrešna. Dobro. Ali kako ćemo se izvući odavde? Ovo je bilo blizu. Ti nevaljalče! Hoćeš da probamo drugi? Izaberi ti. Da? O čemu se radi? Veoma sam zauzeta, kao što možete videti. O, da, naravno, dobro. Izvinite, idem ja. Samo da pomenem. Dve devojčice nedostaju. To je sve. Šta? O, vi ste zauzeti, doći ću kasnije. Šta ste rekli? Kako? Proveravala sam krevete i vidite, dva su bila prazna. To je sve, osim što je jedan imao čudan zvuk kao hrkanje. Šta? Kako? Vidite, nekako kao... Ne pitam za to. Devojčice, gde su one? One, vidite, one su nestale. Grubijane!
Nicole? Da? Nicole, vidi! Pa? Hajde, uradimo to! Kako? Ko? Sabrina, rekla bih, i Nicole, pretpostavljam. Gde li su samo otišle? Pa, našla sam ovo. Bila je otvorena ovde. Mapa? Ovde, otišle su ovde. Oh, ne, ne u veštiči realm. Shvatila si, sestro. Ali, Sabrina, Nicole, one su još uvek učenice. Pa, da, one to sigurno jesu. O, ko zna šta im se može dogoditi u veštičijem realmu. Dajte mi taj telefon. Cool. Ulevo. Ne, ne, na drugu stranu levo. Okružena sam potpunim bezveznjacima. Šta je sad? Čuti, hoćeš li? Jako mi je žao što ometam vaš vikend, vaše veštičanstvo. Pređite na stvar, gospođice Heg. Smešna stvar. I vi se morate nasmejati. Izgleda da su dve učenice... Pa šta su? Napustila akademiju i otišla u veštiči realm. Šta? Dobro je to podnela. Izgubila ih je? To je budalaština! Ne može da kontroliše čak ni dve 13-godišnje poluveštice! Oh, jao. Da li ta deca znaju šta to znači? O, da, to je sramota, ali... Nije bezbedno za dve neuke učenice da budu u realmu. Pa, kad smo već kod bezbednosti i sličnog... Tišina, ne čujem ni sobstvene misli. Da, naravno. Ja imam isti problem. Dolazite ovamo, budale. Ispustite taj kamen dole. Prošle su kroz magičnu kapiju. Tipično. Prestanite sa ležanjem i kojekakvim glupostima! Izvucite ih odatle i dovedite ih pravo meni! Mi bismo voleli da... Beskorisni ste! Polazite! Želim ih u roku od sat vremena! I nađite drugi kamen da zamenite ovaj koji ste polomili! Nicole, ja sam krajnje zadovoljna time što plešem kao princeza, ali zar ne bi trebalo da tražimo drvo? Možda smo ga posekli. Da li ste vidjeli neke poluveštice ovde, a? Otprilike vaše godine i vaše visine. Hej, izvini, ponoć je, a to će me pretvoriti u žabu. To su bila posljednja vrata. I nije bilo drveta mudrosti. Moramo ga naći ako mislimo da se vratimo pre doručka. Da li si videla nešto?
mnogo drveća, ali ni jedno ne izgleda baš mudro. Šta je ovo bilo? Ništa čega bi trebalo da se plašiš. A to? Samo stara vrana. Ne boj se. A šta je to? To je nešto čega se treba plašiti. Ne, sada smo bezbedne. Da li to stvarno misliš? Da li stvarno misliš da je sve u redu? Zato što mislim da sam možda pogrešila. Sabrina, znam da je to bila moja ideja da dođemo ovamo, ali to možda i nije bila tako dobra ideja. Sabrina! Trebalo je da ostanemo tamo i suočimo se sa problemom. Kada sam nas dovela ovde, a to je izvan naših moći. Ah, da, rekla bih da jeste. Brzi pesak! Moramo da smislimo neku magiju i izbavimo se odavde. Mi smo poluveštice, Sabrina. Šta bi trebalo da radimo? Lijana, koncentriši se. Zajedno, Nikol. Samo još malo, Nikol. Neverovatno, bezbedne smo, sve će biti u redu. Da, ali nekako bih voljela da imamo i tuš. Sljedeći put budi malo preciznija. Hajde, moramo da potražimo drvo. Samo kada bi imale nekakav znak. Drvo mudrosti, 250 metara. Šta čekamo? Hajde! Drvo mudrosti, pravo napred. Skoro ste stigli. Želja po osobi. Nema zamene. Vraćanja, sve transakcije su konačne. Sljedeći. Nisam znala da je drvo tako popularno. Hajde, hajde, drvo nema ceo dan. Sljedeći. Ime. Zovem se Sabrina. Nicole Candler. Sabrina Spellman? Salemova Sabrina. Pa, da. Hej, klempavi, dovlači svoj rep ovamo. Ovo je Salemova kućna pomoćnica. Kućna pomoćnica? Salem nam je toliko pričao o tebi. Kako ga češkaš i masiraš mu stopala, kako slušaš svaku njegovu zapovest. To vam je rekao, zar ne? Sljedeći! Šta bi trebalo da radimo? Nemam... pojma. Poželite želju? Da, zdravo. Da. Požurite, hoćete li? Imam neke biljne vaši i to me jako svrbi. Kako me samo svrbi. Ako hoćete da mi pomognete, mogle bi malo da me počešete? Mogla bi, dobro. Ovdje? To je tako dobro, tako dobro, hvala. Pa, šta ja mogu da učinim za vas, devojke? Pa, to je... Mi, moja drugarica i ja, mi... Govorite već jednom! Recimo da imamo drugarice, u redu? U redu, par drugarica sa malim problemom, a? Tako je, one su nekako... poluveštice i... Poluveštice! Da li znaju da veštičare? Pa, naravno. Bolje da znaju ako žele da izađu iz realma.
jako brzo. Ostanite gde ste. Da, gospodine. Vratite se ovamo. Znam ko su te poluveštice. Znate? Poluveštice ste vi. Da. O, da! Izgubio sam 3 od ukupno 9 života. Neću trošiti više. O, aha, ja imam samo 2. Kako je teško bilo saznati. Pa, zašto je problem biti poluveštica? Imam rođaku koja je poludrvo. Imate? Pola je nekakva cvećka. Stvarno? Kad smo već kod priznanja, ja sam delom vrabac. Pitale smo se da li možete da nas napravite kompletni vešticama. Da. Da li ste sigurne? Da. Ne želite više da budete polu? Upravo tako. 2 polovine koje hoće da budu celo? Tačno. Ako ste sigurne ste. Malene, stanite malo dalje. Tako. Abrakadabra. Šta je bilo pola? Neka bude celo. Ove polovine 2 neka budu spojene. Polovine čine jedno celo. Postala si veštica kompletno, ostavljajući nju kao smrtnicu. Kao što znaš, smrtnici ne mogu biti u realmu. Vrati je nazad, popravi je. Molim te. Nema povratka za mene. Sve čini su konačne. Zašto nam niste rekli? Zašto nas niste zaustavili? Prava mudrost se ne govori. Ona se saznaje. Vratit ću je sama. Sada sam veštica. Treba će ti više magije od toga. Jedina magična Amajlija može da preokrene čini. Magična Amajlija? Pa gde da nađem, mama? Salem! Evo je! O, ne! Samo malo. Pa ja sam veštica, zar ne? Idiote! Budalo! A da li ste čule? Malena gospođica polveštica je pobegla. Pretpostavljam da nije mogla da podnese pritisak. Ah, jadnica, ali nema šanse da bi ona mogla da bude prihvaćena ovde. Ti si jedina koja je neprihvatljiva ovde, Porša. O, to me stvarno uplašilo. Kako ti se ovo čini? Hej! Ili ovo! Ili ovo! Spusti me dole! Dobro. O, moja kosa! Ma hajde, Porša, smiri se.
Šta nije u redu sa njom? Vrlo lako može da je vrati nazad. O, ne bi znala. Možda nije veštica onoliko koliko bi mogla da bude. Saleme! Nikol je pretvorena u kamen. I sve to samo zbog mene. Sabrina. I znaš šta? Sabrina. Zato što sam brinula šta će te strašne, odvratne devojke misliti. Želela sam da im se dopadnem. Sabrina. Da me prihvate. Sabrina. Pokušavam da ti kažem da znam. Znaš? Pa što ne kažeš? Spike i Klempavi su mi rekli. Oni kažu da moja Amajlija... Može da je spasi. O, Saleme, hvala ti. Nemaš pojma koliko mi to znači. Sve ovo je moja greška i... Dobro, dobro, ne počinjimo opet. Trebalo bi da idemo. Izvinite. Žao mi je. Vratite se ujutru, bit ćete prvi u jedan sat. Nisam ovde zbog želje. Ja sam... Ona je nestala. Ja... Odneli su je. Ko? Ko je odneo Nikol? Ja imam... Sačuvaj to, mila. Enchantrin zamak? To je mesto na koje idemo. Pa dobro, uvek možeš da nađeš novu prijateljicu. Saleme! Šalim se. Čoveče, ovo je pravi zamak. Jesi li čuo ovo? Mamo, opet ti se pričinjavaju stvari. Izvini, strašno sam alergičan na slepe miševe. Razmisli, kako da uđemo unutra? Mora da postoji način. Niko nije ušao ni izašao, osim onih groznih slepih miševa. To je to! Šta? Sada sam potpuno veštica. Pretvorit ću nas. Ne, Slepe miševe. Izvini. Da li imaš predstavu kakva je ovo bruka za mačku? Još jedan pokušaj. Sigurna sam da ću uspeti. Zaboravi. Odlazim odavde. Šta ako nas pretvoriš u jetrenu paštetu? Saleme, moramo da spasimo Nikol. Molim te. Dobro, dobro. Hajdemo. Od svih stvari koje smo mogli da postanemo, zašto moramo da budemo slepi miševi? Moramo da uzletimo. Za njima. O, uključit ću alarm. Ti si ga uključio poslednji put. Moj red. Nije. Jeste. Nije. Jeste. Jeste. Nije. Nisu ovde, hajde. Sačekaj. Zašto se slepi miševi kriju ovde? Uvek se kriju u žbunju. Dobro razmišljaš. Znaš, platit ćeš mi za ovo. Ja? To je bila tvoja ideja. Nije. Jeste. Nije. Jeste. Nije. Jeste. Vidiš, rekla sam ti da ne treba da radimo na očigled svih. Samo još jedna stvar. Alergična sam na gusenice.
Hajde! Salene, u zamci smo, kao pacovi! Govori u svoje ime. Mama! Kraj! Kraj! Kraj mene! Zaglavljen sam! Napred, devojčice! Hvala ti! Sklanjaj se sa puta! O, ne mogu! Sve je ovo tvoja greška. Nije. Jeste. Nije. O! O, ne! Nikol! Ovamo, vidim ih. Ja sam ih video prvi. Amajlija! Saleme, treba mi Amajlija! Sačekajte! Molim te da uspe. Ja? Nije uspelo. O, čoveče, kad dovatim onog Spajka... Platio sam 20 dolara praktično ni za šta. Ništa, nula. Kupio si ga. Mislio je da će dobiti parče mog krzna. Dobra stvar je što sam mu napisao nevažeći ček. Lažan je? Cijela stvar. Nagrada. Veliki sivi tabi iz... Ništa od toga nije stvarno? Pa, ne sa toliko puno reči. O, šta sam uradila? Tako mi je žao. Nikol... Ti si bila najbolji prijatelj koga sam ikad imala. I izgubila sam te zato što sam htjela da budem potpuna veštica. Želela sam da budem prihvaćena. Vidi u šta me to pretvorilo. Ne želim da imam oči. Ne želim da budem veštica. Pretvorit ću sebe u stenu. Sabrina! Stani! Postoji i drugi način. Nikol? To je zaista čudna stvar. Sabrina? Nikol! Vratila si se! To si ti, Nikol! Tvoja zvezda još uvek je polovina. I tvoja također! Zar to nije sjajno? A šta se desilo? Osjećam se malo ukočeno. Duga priča. Prvo si bila stena, onda nisi. Enchantra je okrenula čini, ali... Kako? Zašto? Zašto? Zato što se naučile veoma važnu stvar. Jednu koju mnoge veštice nikada ne nauče. Naučile ste tri pravila veštičarenja. Veštice magiju koriste mudro. Veštica je dobra i iskrena prema prijateljima. I veštica je iskrena prema sebi. Iskreno? Neke od devojaka ovde to ne shvate nikada. Na kraju krajeva nikada to izistinski ne razumeju duboko u sebi. Ali vi jeste. Mlade moje prijateljice, vi imate nešto mnogo moćnije od same magije. Imamo? A šta? Prijateljstvo. Toliko jako da može potrajati zauvek. Bila veštica ili ne, to je nešto što bi se vi voleli da imaju. Prijatelji zauvek. Ha ha ha!
Šta da vam kažem, ja sam veoma emotivna mačka. Oh, čoveče. Da li si ikada pomislila da ćemo stići do ovde? Ni za sekund. Tako sam ponosna, mogla bih da poletim. Zamisli kakav bi nered to napravilo. I zlatni štapić za onu koja je veštica među vešticama odlazi Sabrini Spellman. Meni? Bravo! Da li sam loše čula? Da li sam čula da nije rekla moje ime? Sedi dole, Porsche. Idi. Tako je, Sabrina. Hvala vam, gospođo. Želim da kažem, neki od nas su se jako loše ponašali prema jednoj drugarici iz razreda. Odbijali smo da je prihvatimo zato što je poluveštica. Ali to nije stvar koju se treba stideti. Ja to znam, zato... Što sam i ja poluveštica takođe. I ponosna sam na to. Ponosna sam i počastovana time što sam veštica i smrtnica. Zato želim da podelim ovo sa nekim ko je zaslužio isto kao i ja. Nicole Kendler! Šta? O, čoveče! Hilda! Sabrina! Ti si prava! Ti si najbolja! Bravo! Eto tako. To je to. Tako sam saznala ko jeste, a ko nije. Tako se dogodilo meni. Možda se nešto slično dogodilo i vama. Ukoliko ste slični meni, a nadajmo se da niste.